Moj otac je našao neku dobru ribu. Hobre. Ha, čuješ ti ja. Hobre. Moje čale. Dule! Dule! Pa čekaj, stani, kako misliš našo, mislim... A, mama... Pa, djevojku. Pa šta je on, razveden? Pa našo si djevojku neku lijepu. Čale, a? Aha. Koliko ima godine? Ko, čala? A bre, znam da čale moje godište nego ta devojka. 37. Ko je bre? Jebote, Nikola, šta je? Oni smeh neki, šta je? Pa jo, jebote. Šta bio? I kakva je ta devojka? Lijepa. Pa čekaj. Dobro, a čekaj... Ne razumem, a se tata ženio? Nije još. Pa, otkud ti? Šta otkud ja? Pa otkud si se ti pojavio? Šta? Roda ga donela. Ja ne vem. Ja ne vem. Ne mogu. Dobre. Odakle si se ti pojavio? To je obiteljska tajna, ali ne smije se odat. Dobro, to mi... Putinovo dete, šta je ovo? Brate... Znam ja, on je laboratorijski ovaj eksperiment. Vjerojatno. Dobro, šta je tu je? Dobro, ništa, idemo dalje. Neki je živ i zdrav tata i... I devojka i riba. Lik je tu. Ja ne vjerujem. Ja ne vjerujem. Dexteru, ne si, bajo. Čujem. Zato ja ne vjerujem. Znači ne vjerujem, šta sam čuo sve? Hoćeš da kažeš tati da me nauči, brate, ja ne mogu da nađem devojku 11 godina. Pa čisto da znam kako je, koje su me to... Hoće to, hoće. Dobro, ovo je bio zakucao lik ovde. Poginut će nam Nikola ovaj... Znači, to je tajna. Sasvim me bacio u dilemu da mora da neki klip radim sa tajnama. Tajne teorije 21. veka. Alu, baj. Kako je Rao nastao? To je u giveaway-u, ko pogodi dobije komp od 8000 evra, znaš ono. Alu, baj. Šta mi reče sad? E, onaj giveaway za onaj skup komp, to je scam bar, nisam dobio ništa, znači, ne da dobio više u skamu, te kučke, nikad ništa ne dobijem. Au, bati, šta mi sad rečeš, lik? Šta ja? Gotovo. Ten konta, malo. Ja sam čuo da su bacili neki update. Ma jeste, pravili ga neki... Pa šta sad tata, ne igra više igrici, jeli? Igra samo Call of Duty, druge igre ne igra. A se devojka ne ljuti na to što radi? Ljuti se, pa znao se. Teško je to. Ne ljuti se, malo se ljuti. To je to. E, ti dobar. Kako se slažete vas dvoje? Da. Zašto? Pa pitam kako se slažete, šta je to loše? Evo je matke. Oj da bije jebote. Zašto? Zašto? Pa pitam ovako, ništa spet. Ništa spet. Ali sad mi ono, kako je... Sto... Ne mogu baći, ne mogu. Bacio me, ne mogu da igram igricu! Jer ne znam kako si nastao buraz. Da. Ti si problem.
bacio. Bacio me čovjek u dilemu, brad. Sad ne znam ni ja kako sam nastao, Boris. Njega tuku hitmana u laboratoriju. Odvest ćemo ovog čelovog u laboratoriju da ga vidimo što mu se to krije u mozgu. Matki, ovo ima neke planove. Brate, batit će me kao Hitler što je mučio od 41. Je. Dobro je, bravo. Ali bitno je da zna da ubija, to je meni bitno. Jebeš ga ko, dakle je nastao, boli me kurec. To sam ja, ali dobro. Evo ga lik ovde. To je to, idemo na eksperiment. Ode.